A da li smo i tada, 5. oktobra, verovali u mit o Evropskoj uniji i modernizaciji Srbije? Ne, ako je neko nije verovao u mitove, to je bio arhitekta 5. oktobra, to je Đinđić. On je čovjek bio vrlo racionalan, vrlo smeo, pomalo previše ostvarila komisar. Nikakve mitologije nije. Znao on dobro šta je Evropska unija, šta je. On je zapravo teo da ne da uvozi Evropu u Srbiju ili da nas izvozi u Evropu, nego je teo da oslobodi ovde prigušene potencijale, naprosto da oslobodi ljude samo robovanja, samo cenzure, ne znam kako bi to rekao, ni ovde su mase bez spoljašnjeg pritiska, naprosto su tako nekako formatizovane da prihvataju sve što ih zadesi i spremne da progutaju svaku laž koja im se servira. To je bila njegova glavna ideja, znači da oslobodi svakog pojedinca, pa da iz slobodne zajednice slobodnih pojedinaca da se formira nacija. To je, nažalost, zatučeno u sasečenom korenu i sad vidimo šta se zbija kao kazan za to. A kako je prosječan građanin doživljavao to? Ajde da ne govorimo, da se vratimo na mit. Da li je prosječan građanin realno sagledavao srpsku perspektivu u Evropskoj uniji ili mu je plasirana kao mit ali o dobrom opet, životu? Opet govorim, Evropska unija je nebitna. To je za jedan deo ove javnosti ono što je za drugi deo Kosova. Isto mit. Evropska, znači ideologije, praznare, što je rekao bilo samoupravljanje. Ono što treba da bude, što je Đinđić pokušao da učini da bude prava politika, to je da se Srbija samo organizuje i samo uredi. Pa da vidi šta će, da li Evropska unija, da li bilo koja unija, da li samostalna, nebitno. Nema čarobnih štapića. Kažete, nema čarobnog štapića, a rekli ste da smo u drugoj polovini 19. veka sve ono što se dešavalo u Evropi, dešavalo i u Srbiji. Kada smo izgubili taj korak? Šta je se to desilo s Srbima da su u raskoraku sa modernim tokovima? Ne, Srbima se ne događa ništa. Na istoriji ključne, prelomne trenutke, nekoliko, padna na teret nekolicine ljudi. Znači, Srbima se ništa nije događalo. Srbi su narod kao i svaki drugi koji podnosi posledice delovanja svojih elita. Znači, potpuno u saglasju sa duhom vremena Srbi se kreću. Počeo od 1804. 5 godina posle Francuske revolucije ovde se odvija jedna revolucija. Ogroman uspeh jedan tu do sve do sticanja pune nezavisnosti. To je valjda Berlinski kongres ili Beše ili neki već. I onda se valjda počinju da rastu ambicije, stvaraju se radikali, protoradikali, znači oni imaju jako dugu tradiciju, ali liberalni deo je podnadako da ja kao, znači nije to, kao sad radikali su sve prekrili, tada je, ne znam, ironija istorije, liberali su se zvali Srpska napredna stranka Milana Piroćanca, koja je nekog godina bila na vlast. Prelovno je 1903. taj atentat nesretni i od koga se više Srbija nikad nije oporavila. To je? To je to. Znači, šansa sledeća je 2000. godina, 5. oktobar, da se te posledice toga isprave. 2003. ponovo 100-godišnjica. Kakva ironija. Ironija, da.